Burek s mesom koji mi je... Koji ti omiljeni burek ukus? Pizza burek. Pizza. Pizza burek, majke mi rođene. Ja imam priču, za, imam priču znači, za pizza najdje, burek. Ne, majke mi. Nekog bosanca. Ajde, ispričaj nam svoj prvi doživljaj pizza burek. Vidi, znači, ja uopšte nisam imao dodira sa burecima dok nisam onako upoznao sadašnju ribu. Jel ne, to... brate, ali ti sve nešto kasno radiš. Pa da, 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 to je to. Kasno sam započeo sve živo u životu. Ovaj, šta je caka cele priče? Mene vode na burek i kao, šta ćeš da probaš? Rekao, pa dajte. To kad su ga vodili na svadbu, jebate, seću se ono. Znači, njega su svuda vodili. Samo ga vode. Kojet nigde ne ide sam. Vode ga na Valov. U stvari, znači, u Pančevu ima burek koji se zove Grga i tu radi neki gospodin, barem je radio, koji ima vibe da je robio barem 12 godina zbog razbojništva, razumeš? I kad su ga pustili, on naučio da ono ko radi kao ono ko u bureku. Čekaj, ono da li ima burek majstor ili je stvarno? Pa ja mislim da je ovih se zove robio, ali nisam nikad pitao, bilo me sramota, razumeš, ja bi ga... Je li ima one old school tetovaže koje imaš samo u zatvoru da te naprave? I u vojsci. I u vojsci, da, i u vojsci, okej, okay, okej. Okay. Ali ima tu facu onako. Šivaćom iglom. Šivaćom iglom, jeste. U svom slučaju, tu ima tipa 4-5 bureci i kao koji ćeš, kao koji ću, kao... Aj, daj ovaj pizza, ali ja pizzu stvarno volim da jedem. I pizza mi se svidela. Jeste malo onako gumiflex, zavisno od kačkavalja, pošto ne koriste dobar kačkavalj, onda to ono mora da bude onako malo, ovi se zove mekano, to je se ovi to. Sa mesom... Sad će gubiti pizza majstri. Da, sa mesom, kako kačkavalj, valjda mozzarella. Malo, ne znam da li je to do mlevenog mesa unutra, ili do mene, ili do luka. Do tebe, ovom ti kažem. Ko će da zna, nije mi onako pao. Sa sirom je super. Sa sirom isto volim i jeo sam iz Stankovskog burek sa butkicom. Prvi put sam se oduševio, a sledeći put nekako valjda je bilo previše luka ili sam ja nešto se istripovao i onda mi nije tako lego, ali stvarno ono kao ovih sezona je bio cool. Ako vam se dopada Budcast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.